Završava se još jedna školska godina. Bila je burna, a posebno njen kraj. Dogodile su se dve velike tragedije koje su otvorile nove pitanja. Jedan narod ima izreku: mi ne menjamo prošlost, menjamo budućnost. Ajde da i mi radimo tako. Ajde da menjamo budućnost zajedno sa ovom našom decom i zbog njih. Ove školske godine imali smo 867 učenika u 40 odeljenju. Kroz ovu školsku godinu proveli su ih 23 učitelja, 41 nastavnik. Ovom prilikom da spomenem i pomoćno-tehničko osoblje, 21 osobu koje su vredno radile. Moram da spomenem i 9 ljudi iz uprave koji mi nesebično pomažu, koje zovem često i kada vreme nije, jer bez njih uspeh ne bi bio moguć. Uspešan završetak školske godine ne bi bio moguć. A da li je uspešan? Ja mislim da jeste. Dokaz za to su mnoga takmičenja, uspesi, diplome. Ove naše divne dečice. Još jedan dokaz. Njihovi i vaši uspesi i prisustvo ovdje. I ja ih pozivam, sve vas pozivam da nastavimo tako i da ova deca proslave ime svoje škole i ime svog grada. Ja bih vas sada pustio da uživate u priredbi završnoj koju su pripremili naši učenici u organizaciji jedne grupe izuzetnih nastavnika. Jedna od njih je zaslužna za ovo što vidite, za dekoraciju koju vidite iza mene. Sama je osmislila i svojom rukom napravila. Želim svima zdravlje, sreću i uspeh. Živjeli i uživajte.